Anita ni meni neće da bude verna. Angelo brutalno iskren, evo da li planira da nastavlja vezu sa Stanojlovićkom po izlasku iz elite. Par ne prestaje sa čarkama. Učesnik elite Angelo Ranković kaže da je uveren kako bi Anita Stanojlović, njegova sadašnja devojka, verovatno napolju i njega prevarila, ali se zbog toga ne potrisa. Ona tvrdi da je i sada veliko pitanje da li sa Anitom u spoljnom svijetu planira da nastavi vezu, s obzirom na to da se i sada ne slažu baš najbolji. Ne shvatam zbog čega se osjećam ovako čudno. Možda već sada vidim da veza sa Anitom nema neku budućnost, u smislu toga da će ona verovatno i mene napolju da vara. Nismo mi u nekom stabilnom odnosu, ona je pokazala kakav je tip devojke, ali ja ne mogu nju sada da promijenim. Možda svašta nešto leži u tome što je vrlo mlada, pa hoće da prođe što više za svoje godine, rekao je manekin, pa je dodao vi. Da me neko sada ne shvati pogrešno. Ne zezam se ja i ne pričam da mi je loše sa Anitom u celoj ovoj priči. Samo vidim da to neće nikuda da vodi. Pa ona i sama kaže da je vrlo teško u partnerskim odnosima. Da je situacija drugačija, verovatno ne bi ni moglo da se postupa ovako. Ne znam šta je radila napolju sa svima koji je imala pre mene i Matore, ali Anita nije devojka od poverenja i za dugu vezu. Nisam naravno ni ja, ali ja to ustanem i kaže, ne zalećem se da prosim svaku devojku s kojom uđem u bilo koji odnos. Ona nije loša devojka, ali što se mene tiče, najbolja je za druženje i tako te stvari.